Чего ладно, а? Айде. Па како? Хубаво, може бацимо. Не. И чао људи, добродошли у нови видео на мом YouTube каналу. Као што можете да видите, мало другачији амбијент, мало другачија атмосфера, али екипа никад луђа. Тако је, ту је са мном мој брат Адам. Добро вече, шта има? Сте добро? А ви како те? Увек исто. Главном људи, шта данас радимо? Па видите већ по наслову, већ пише шта радимо. Али нема везе да кажемо ми. Whisper fucking challenge. Ево их слушалице, ево га телефон. To je muzika glasna, znači ne čuješ sam sebe, a ne mene. Ma ko je neki rock, brate? Neki hard rock, metal. Nije metal, plastika, brate. Šuti će da misle stvarno. Da valjam u dop. Valjam dop. Ja isto, ne seri. Top. Whisper challenge, stavimo slušalice na glavu, muzika do kraja i ja sad njemu pričam, neku reč mu kažem uglavnom, on ne čuje koja je reč, ali treba da mi što se kaže čita susana, da pogodi koja je reč. Sad što vuđa reč, to više lupanje, glupiranje, zjebanci, tako da što se mene tiče može već da počnemo. Ko će prvi? Hoćemo da idemo pet reči, ti pet ja. Može. Ako ne uspeš da pogodiš i kažeš brate ne mogu, šta si rekao, onda opet idem još jedno. Čim pogodiš, menjamo se. Ček, pogodi. Krećemo. Izvolite. Ti prvi, a? Može. Ajde. Muzika do daske. Gdje je daška? 3, 4. Jel me čuješ? Ok, ljudi, prva reč će da bude... Kupus. Kupus. Džumbus. Pa blizu, ali ne baš. Kupus. Kupus. Ajebi ga iz prve. Bravo. Svaka čast, iz prve, sad sam ja, pogodio si. Iz druge? Pa dobro, iz druge. Nebitno koja je strana, a? Važi. Mislim, čuje se sobe, nemoj da mislite da... Čekaj, samo da izmislim reč. Pa šta god vidiš oko sebe, može ovdje prvo što vidiš da ja odmah znam. Idemo, sljedeća reč on je. 1-0 me vodi, dobre, nije loše. O, brate, šta je ovo? Jel me čuješ? Molim? Me čuješ? Jel se, jel čuješ, jel čuješ? Jel jedna reč? Da, ali čekaj, čekaj, još nisam počeo. Molim? Još nisam počeo. Aha, okej. Ne čuješ me. Ne čujem, ne čujem. Ja već mislio reč. Ajde. Šta će sad da smislio? Ajde, ajde. Jesi rekao? Mickey Mouse. Mickey Mouse. Da. Ne, sada, mnogo lako. Dobro, tek se zagrevamo. Tek se zagrevamo. Mickey Mouse, gdje ga vi, gdje si ga vidio, brate? Nigde, brate. Ma nigde. Nigde. Pa to je fora. 1-1 za sad. Ajde, stavi, smišljam reč. Astronaut je druga reč. Spreman? Astronaut. Ovo je zajebano. Astronaut. Astronaut. A kako čuješ? Čuo si, da. Jel pa, jel sam pogledao? Pa da, kako? Astronaut. Čuo si? Ne. Ustava ti čitam, rete. A jemo, jes čitam čovjek, ja. Mi se džabe škole povađale. Sad ja, ismišli, 2-1 vodi. Nema. Al ne čuje se ništa, nema šanse da čuje. Capri Sun. Limuzina? Da. Ne! Capri Sun. Kapisla? Šta je kapisla? Ovo je pisao na gračku. Nemeci. Capri Sun. A? Kako? Capri Sun. Capri Zone? Da. A bio je blizu 100%. Evo ga. A dobro je. Da. Ja sam mišljio će bude mnogo teže. Ajde. Ali ko da te čujem, znači šapni, bolje šapni, šapni. Aha, važno. I ja isto. Tramvaj. Tramvaj. Jebi ga, preglasno sam rekao. A? Da, to je to, da. Kopšte ne znam koji je rezultat, 3-1 već do sad. Nije, jeste. Tebi ti mene, 3-3. Da. Ali mnogo, ne znam vam kažem glasno, ali u čemu je problem? Ne. Los Angeles. A samo sa pući, nemoj da te ne čujem uopšte. Los Angeles. Što? Los Angeles. A u Slender? Ne pitaj ćale što sam postao u Slender. Da. Jer jeste. Nije. Los Angeles. Molim. Da. Los Angeles. Jel to srpska reč? Ne, to je ime. Ime? Da. Grada. Ime grada. Samo šapući skroz da te ne čujem nikako. Da. Kako još jednom? Los Angeles. Radmila. Što? Ime brate. Smijete se majmuni jedni. Los Angeles. Anđela.
Nije Anđela Kovačić. Los Angeles. Los Angeles, brate. Glavni grad Amerike. Ne kao Los Amerika? Angeles. Da, grad u Americi. Los Angeles. Da. Dobro, ovo sam malo slomio. Treba biti zajeba. Samo znači, ne smiješ glas da pustiš, ili ipak se kao da ponegde malo čuje. Znači, samo šapućiš, nikako glas. Helikopter. Pa nemoguće, ljudi. Moguće. A još jednom. Ajde. Spreman. Skateboard. Red Bull. Skateboard. Ja. A još jednom. Ovo je zajebana. Kako? Semojt. Prvo slovo? S. S. Semo... Se... Pa ja uopšte ne znam tu reč, bre. Znaš. Kako znam? Voziš. Skijem. Šijem. Nemaš mašinu, brate. Skateboard. Skateboard. Sje... O, ne znam, brate, nema šanse. Skateboard. Sjebo! Skateboard. Street workout. Voziš. Vozim. Da. Skateboard. A daj, bro. Ne veze, daj, ja sad... Koja je reč bila? Skateboard. Jao, ga voziš, jebi ga. Da. Ok, sljedeća reč, on je na redu, ajde vidimo. Smisli, pa kad se okrenem ti mi samo kaži, to je to. Ako si smislio. Može? Da. Samo nikako glasne, skroša pući. Trotinet. Šta? Trotinet. Roleri. Slično. Rošule. Trotinet. Trotinet. Čekaj, ti kada... Trotinet. Tramvaj, to je već bilo. Trotinet. Šta? Trotinet. Trocikl. Da malo, trotinet. Trotinet. Da! Sad sam pogodio. Dobre. A da, pa rekao sam roleri slično. A ja čujem na T tramvaj nikako trotinet. Zamislim. Sad ja moram da smislim, ali neku dobru da smislim ovog puta opet. Ketchup. Blizu. Kačamak. Aj, kako bre pogađaš toliko dobro bre? Pa čitam ti po usnama. Ma čuješ, negde si ugradio mikrofon bre. A? Skini, negde si bre mikrofon ugradio. Ne bre, ovdje sve piše. To ćemo u montaži da maknemo. Ne znam ni koji je rezultat, ali ti si na redu. Ne znam ni ja. Pojačano do kraja. Spreman? Da. Kanta za smeće. Kačkavalj. Šta? Kanta za smeće. Samo nema glas nikako. Još jednom? Kanta za smeće. Ribizla. Šta? Kanta za smeće. Jesam smešan? Jesi. Jesi, smešan si. Kanta za smeće. Jel to jedna reč? Kanta za smeće. Tri reči? Da. Ali je jedna. Hardcore, neka. Da. A koga treba pogodim? Sve? Pa, to je nešto. A još jednom? Kanta za smeće. Jel si srećan? Sve, jesam. Jel pitanje? Nije. Još jednom? Kanta za smeće. Palačinke. Ne. Čekaj, ajde. Kanta za smeće. Aj, pa i ti si malo pre mene. Kanta za smeće. Kanta za smeće, brate. Šta? Ne znam, nemam predstavu uopšte ni da počnem. Kanta za smeće. Smešan je zadnja reč. Ne. Smeće. Kanta za smeće. A još jednom? Kanta za smeće. Ne pojma, stvarno. Ne znaš? Šta si rekao? Kanta za smeće. Ajeee! Ali jeste smeće, sreće. Oleno ti iza leđa, bre. Smeće, sreće, je... Da, slično. Ništa, opet ja. Skroz, ajde. Ali nešto lakše, ali jednu probaš. Ovo, vrate, zajedno. Dobro, nekaj, na početku smo sve pogađali. Patka. Bez glasa samo, kako? Patka. Paradajz. Slično. Patka. Patkač. Bez će. Patka. Patka. Da.
A jeste patka, bravo! Ali ja sam patkač, ne znam da sam kod patkač, da. Dobre, dobre, dobre. Malo bilo da ovo je. Aj sad da smislimo. Čekaj, muzika nije glasna. Teletabisi. Hemijska. Ne, ko? Teletabis. Jedno slovo ti fali. Više njih. Teletabisi. Bravo. A kako, kako toliko brzo? A sve mi čuješ pa, muzika koliko je glasna. Čujem, pa ja čujem, ja čujem sebe, ne čujem. Možda sam ja nekada greši čovjek. Čujem. Kako lik pogađa, neću da igram više s njim opet. Zašto, brate? Garaža? Ne. Kao nije ni neko 100%. Ajmo nešto malo muzika, lakše. Muzika, brate, razvaljuje uši. Šiša. Činčila. Nargila. Nargila. Da. Ali ovo sam rekao. Da, što je bilo blizu jedno s drugim. Jeste. Ajmo još zadnje sad ja tebi, ili vidjet ćemo možda još neku. Ali sad moram zajebano, ovaj sve pogađa, čoveče. Ok, ljudi, sljedeća reč ide za 3, 2, 1, sad. Ginekolog. Jogurt. Ginekolog. Rekord. Ginekolog. Priglu. Priglup. Nije baš glupo, ali priglup. Trilog. Triologi. Ne. Prilog. Da. Da. Ne. A blizu. Ginekolog. Ja to reč ostaje, znam. Ne znam. Oko mate porožnju. Plivam. Pa... Ako voliš da plivam... Ginekolog. Prilog. Pa to sam već rekao. Blizu, ali nije. Blizu, ali nije. Ginekolog. Pritvor. Ima G. Slovo G. D. Slovo G ima, to si pogodio. Ne. Ginekolog. Trilog. Prilog. Pa rekao sam. Marini, pa rekao sam. Ginekolog. Dok nisam digao noge ništa. Ginekolog. Ti meni jedno, ja mislim da... Zvuči ko da je reč, četiri. A zato što nema puno usta, nema ustama nego više jezika, i onda nema šanse. Da. Al dobro je, idemo. Spevan. Da. Jel me čuješ? A? Jel me čuješ? Džemper. Šta piješ? Šta piješ, Kuki? Sok. A gde ti je? Džemper. Čepi. Džemper. Čep. Ne, džemper. Šta će ti? Šta će mi? Ne. Džemper. Džemper. Cepi. Ne, džemper. Džemper. Kečap. Džemper. Što? Džemper. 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 Šerpe! Da, ne. Džemper. Kak je šerpe? Ne. Džemper. Džemper. Ne. Džemper. Šampenjac. Ne. Šampenj. Džemper. Šampenj. Nosim džemper. Nosiš džemper. Ali pijem? Ne. Nosiš. Jel jedem? Ne. Ne. Ni piješ, ni jedeš. Nosiš džemper. Korpe. Ne. Ujebote, ovo je teško. Nije. Lako ko? E, neko, tu sam te čekao. Kako? Prosto, ko čekaj, čekaj, čekaj. Opet, ja ne znam šta je. Sljedeći, molim režiju da spremi bolju muziku. Kao ja režiju, jedan sve. Džemper. Džemper? Da. A jeboće, ja sam si čuo. E, ljudi, to bi za danas bilo to. Ekstra je bilo. E, neke su bile teške, a neke lake. Ovo je pogađaj sve iz prveće. Ali, ja se nadam da se epizoda svidjela. Dobro smo lupali gluposti, to je najžešće meni. Da. Tako da, ljudi, obavezno kome se sviđa, šta da rade, da bace? Like, subscribe. To, vrate moj, sve si znao. Vidimo se neki sljedeći put, hvala vam na gledanju i ispoštujte like i subscribe. I, ćao. Adios.